pobre. Je li neko dobio poene do sad? I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip sa Remom. Dobrodošli na Smoke Master Challenge Part 2. Evo me nazad sa Ljubom i Denijem danas i nastavljamo Smoke Master Challenge na Infernu. Iskreno, ovo je bio baš zanimljiv za editovanje, izveštao sam na par scena, tako da se nadam da ćete i vi isto. Ali pre nego što krenemo, lupite taj like obavezno na 2000 lajkova, izaći će i Part 3, a mapa koja je... Vidjet ćete, verujte mi, bit će i to dobro. Obećava Remo, obećava. Naravno, ako se niste subscribe-ovali do sada, uradite to sad. Kliknite to crveno dugme, pretplatite se, idemo do 20k do kraja septembra. Zacrtali smo to, tako da nemoj da me razočarate. I zapratite me na Instagramu remo.st. Naravno, ukoliko niste do sada, idemo i na 10k tamo da imam swipe up. Naravno, neću ni ja više da dužim. Znam da želite da gledate ovaj klip, tako da idemo na Inferno da vidimo ko je ovog puta Smoke Master. Ljubo, kreni ti, brate, prvi. Aha, ajde. Na... Pa ti zadaj. Kome prvo zadaj? Pa ja ću na kraju. Pobedio ili... Pa... Ajde, brate, mi pobednici imamo veliki ego, tako da sam spreman na sve, brate. A, čekaj. Deni me gura, brat. Kako bih kad letim? Trebalo je da gledam tvoje klipove pre nego smo počeli, brate, one sa smokovima, da znam šta, znam na što si spreman. Znaš, jer sam bio u fazonu, pa dobro šta, možeš ti pa smokoš duže. Alp mida. Ovo ćeš da radim? Ne. To znam, gledao sam video, to znam da imaš sve. Ja rekao da li moguće da ću do lakih pojena da dođem, brat. Tipa, odavde da smokaš coffins. Može prođi, a? Može. Coffins? Nema šanse. Mislim da je... Da, teška priča. Može CTL, coffins mislim. CTL može. Ajde, CTL. CTL da smokam. U laki pojeni, brate moj. Laki pojeni, a? Da. Ajde, taman, brate. Taman da vidi... Aha! Promašio sam! Ćao! Nisam trebao, čekaj, da li sam trebao, brate, možda nisam trebao da volkujem. CTL da smokom, u laki pojeni, brate moj. Brate, trebali su to da budu laki pojeni, alo? A da, ali nisam trebao da volkujem, mada i ova ima gdje, ma što me guraš? Nabio si me u zemlju sad, znaš da mi je otišao, brate, model u zemlju, vidio sam neki easter egg dole. Ima stvarno nešto. Zubojca. Ko zade? Nice prank. Jel realistično sa bridža duže? Jest, lagano. Sa bridža, da, može. Da. Znači, ne Bibliju, nego samo duže. Rebro. Kako god. Čekaj, malo da ja pogledam to, brate. Realno može objektivno da se... Znači, otprilike... Jebem li ga, ajde odavde. Op! Op! Ja ajde. Čujem nešto! Neko me gurne! Ne! Ne! Dobar, Džuna! O, pola pojene! 0-5, brate. Pa, brate, ti pa... Računa se ako me ne vidiš, jer me ne vidiš? Pa, ne vidiš. To mu krivi. Dobro, 0 pojena za sad. Ništa, daj ti dedi Ljubi, jel da, teš ti. Za prvu daj rundu. Sa alt mida smog za short odavde negdje. Sa alt mida smog za short? Da, znači ovaj deo. Duboko short? Evo, dođe više. A, tu ispred boja, da. Znači ovde ovako. O, znači mora preko. Pa nešto tu negde treba nešto sad. Se. Sad tu nešto ima. Ima tu neka fora, neški smoke, nešto, jump throw neki. Tu negde blizu one metlice, eto ti, za pomoć. A jel? A. A brate. Ljuba traži metlu kod da mi kaže. A, nisam rekao da baš kod nje, znači tu negde blizu, sam znači ja ne znam. Okej. To mi je samo kint, jel? Ono, u stvari, smoke se baca sa alt middle. Ne, odzadno
mislim da Ljuba ima fetiš neki na krov da baci smog, brate. Evo, nisam mi ubiđen da će ovo da... da će ovo da upali. Stop. Dakle, nula bodova za sada. Nula bodova, brate, za nas kenteraši. Kao neki kenteraši CSGO kanali, ne umem da baci smog, brate. Treba ovo da postavimo na YouTube. Da promenimo igricu dok je vreme, brate. Rema, daj mi smoke, brate, za... Daj mi one way smoke u apsu, brate. Aha. Daj, one vidiš way smoke. Kad prolazi. Aha. Čekaj, ne razumem. Odavde, odavde daš da one da way vidiš. Smoke, da vidiš nogice u ovima koji prolazi. Da, čuti. A to, aha. A, brate, znaš da ja... Evo, ja ću se pomeriti, brate, ajde. Ja znaš da to ne bacam, brate, ali znam šta misliš. To ja dajem stavno, brate. Znam, vidio sam. Znam da treba, čekaj sam. Tu negde, ali da, sad ne možeš tako. Ne, sad, samo sam testirao, samo sam testirao. Da vidim da li je to to. Dobro. Ovo je, brate, full luck. Tako da... Brate, tako je meni ceo dan danas. O, o! Lost. Igrao se po ovom zidiću smog. Un ludsko. A, doći ćeš ti na rat. Ja ću sa nula i da završim, brate. Ja ću se pomirio. O, daj. Ljubo, daj mi sa mida smog za motor. Sa mida ili... Ono ga lagani bodovi. Lagani bodovi za Ljubu. Iskreno, još vidi se da zna gde je. To je to, lagani bodovi. Ne, ti ne razumeš, ja znam gde se nalazi. Ja znam gde je, ali ja znam... negde tu da se nalazi blizu. Pa mogu da ti kažu samo da si na dobrom mestu. To i ja znam. Ali s obzirom da je... da vidim da je gledaš. Pa sad... Ajde! Au, mogu da ti kažem da je loš. Jel da? Da. Ja, mislio sam da su lagani bodovi, iskreno. I je isto. E pa, daj mi ovako. Ja, brate, šta sam? Brate, da mi smokuješ ovde sa dužeg, da mi smokuješ kuću. Sa dužeg da ti smokujem vratova, a? Ali odavde. Znači, ovdje s prozora. Da mi smokuješ tamo vrata kuće, znači terasicu. Hoćeš da stanem, da viš gde sam? Ne. Čekaj da vidim. Brat. Možda ovako, ima neki line up tam? Da. Ajde, prvo ovako. Ne, a jao, skybox! To vas, bre. Pa dobar kao van veo da ih pikuješ iz kuće. Zaboravio sam skybox, bre. Ko je bacio ovo? Ljubo? A, brate, ko će drugi je baci, bre. Au, Ljubo, pokrije. Može ovi. Evo ga, uspeo sam, brate. Laki. Ajde, zaboravio sam skybox, morao sam na čučan, jer. Ništa, ajde, prvo ćemo, počnemo, brate, sa Ljubom. Za treću rundu. Red je da uzem bod. Ljubo. Ovo je bio znak da nisam toliko... Ne. Smokuj mi, brate, sa banane. Ovde prvu kutiju. Odakle, baš duboko s banane ili? Pa, sve ti ovo banana, sad ti oceni da možeš. Ja sam ovaj svoj jedan, bre. Ne! Ali nije razmišljao ni seku. Samo je bađe. Bio sam u fazonu, pazi, mogu da pokušam line-up, ali da sigurno ne upali, ili mogu da pokušam nešto ovako i da bude milimetar blizu. Sam smog za tebe, brate. Da mi smokuješ isto ovde sa banane, ovo ovde. Te, bre. Au. Au.
pazi, Rema, čisto da znaš, sledeći put kad me budeš zvao da radimo video, ja neću se družiti. Ajde, probamo. Ovako. O? Desno sam. Reća, nišan do dimnjaka, brate, i baciš. Ajde, idemo. Je li neko dobio poene do sad? Ne. Ja mislim da ne. Ne, ne, niko nije. Mi smo bogalji, bre. S obzirom da mi Ljuba daje, znači neće niko imati poene, kada neće da ne. Pazi, ali ja postoje dve mogućnosti. Ja mogu ti dam neki smoke koji sigurno znaš, zato što ja ne znam smoke koje ti ne znaš. Ili mogu ti dam smoke koji ne znam, koji ne zna niko. True. True. Znaš Rema smoke ispita na bananu bread? Ono što ja mislim Rezu radio. Šta? Ja sam, mislim da sam vidio taj, mislim nisam vidio da je bacio smoke tako, ali nisam vidio... Ispita na bananu, ono tamo blizu Rema. Mokoš dip bananu. E, ja sam iz gasa, ajde, ajde pokušaj. Ne, negde početak banane ovde negde kao da padne, kao da si ga bacio sa... bez sajta, znaš, da ih zatvoriš kroz. O, brate... Pa je smog kad sam vidio, znači nije mi dobro bilo. Neka stane neko, neko tamo da imam, brate, barem... Evo, stojim ti ja. Kusi ja. Sve ili ništa? Or... Pa ništa. Već vidim da je ništa. Trebao sam da... Morat će pogledam kasnije kako nam to uradi, jeboj. Brate, to je verovatno neki ludi jump throw, brate, u... Da. Sa vokovanje. Nešto, kao da je odavde bacio. Da, tako. Da, tako. Nekon ovom ljudi se pogodio. Ali znamo.